primetila, ona je bila baš onako, kao da je imala neke predosjećaje, ili je možda toliko i ona želela u nekom momentu da ide kući, baš nije bila. Bilo nešto ovaj... Dobar, danas su obe džuskale. Da, cijelo dan su nešto, igre, da, igrale neki super su bile. Da li mislite da će Sara nešto provjeti, da ste se iznenadili u stvari kada je dobila te neke stvari koje su se dešavale? I u momentima kada smo sve bili iznenađeni, prosto nismo mogli da jedno je da se neko posvađa, drugo da naudi sam sebi. A bilo je nekoliko takvih trenutaka. Zbog čega? Je li se to dešavalo njoj kada je bila mlađa ili ne, pre svega? Ne, nikad. To su me svi živi novinari su odmah zvali da pitaju. Znači, apsolutno nikad. I ovim putem i da kažem, pošto non stop novinari zovu da pitaju gde se Mina to lečila, u kojoj bolnici je bila, da je bila na neuropsihijatriji, ne znam. Nikad nije bila na nikakvom lečenju u takvom vidu. Ona je samo pričala o nekim situacijama i pominjala da ima neku... Apsolutno je terapiju, to, nema nikakvu terapiju, evo ja mogu to da kažem, da to lupa gluposti, neka je moja, ali neka znaju ljudi. Ona zaista nikad nije bila na nikakvom lečenju i nikad nije bila na neuropsihijatriji. To, eto, da novinari više ne pitkaju. Ali ovo me jako iznenadilo, nikad nije tako nešto uradila kući. Nikad mi nismo ni imali neke svađe, mislim svađe, ono, svi imamo neku raspravu ili ovako možda nešto. Možda u odnosu sa drugaricama, drugarima, ovako, nešto kao nikad, možda. Apsolutno nikad. Ja nisam vidio da se ona dere nekad na nekog, da jače povisi ton ili da pohisteriša, ali ono što ona radila da lupa, ja uopšte ne znam šta je nju izazvalo da tako nešto napravi. To ne jednom, nego dva puta i... I dalje je za sve za drugare. Ali bilo je raznih tema koje su se pisale u vezi sa Minom. Da, neverovatno, da. Mislim, non stop. Šta su vas sve pitali? Ja ne mogu da vam kažem, pozdrav za Vesnu Tasić iz skandala. Žena koja je jedina žena iz novina koja nije napisala članak onako kako ja. Znači, kako ja kažem da slovci žena napiši, zaista pozdrav za nju veliki. Svi ostali, takve teme, ja vama ne mogu da objasnim šta mene ljudi pitaju. Oni dolaze do tako nekih suludih informacija i daju sebi za pravo da pišu. Meni taj ideo nije jasno. Da li se oni ne plaša da će neko od nas u nekom trenutku da poludi i da uputi tužbu možda neke? Ja sam rekla sad to neki dan. Od sad, ko napiše bilo šta što ja nisam izjavila, zaista će uputi tužbu svakoj novinarskoj kući. Boleština šta oni pitaju i sebi daju za pravo da pitaju uopšte i da pišu. Mislim, verovatno se i vama to dešava, ne znam, ja više ne čitam ništa, ali ima jako, jako mali broj tih ljudi koji su zaista korektni, sa kojima možete da pričate, ili kojima i kažete prosto da ne želite da razgovarate, oni napišu članak, znači meni telefon zvoni non stop. Svim tim devojkama i ženama, ja jesam i ona je u emisiji koliko se sećam, iako je bude potrebno, vratno će da uradi još 5 miliona puta, ali ako je nešto... Zbog čega se to sad pričamo o izvinjenju, ali zbog čega se to dogodi uopšte? Mislim, nekako i onda su nju počeli da povezuju sa raznim stvarima i raznim situacijama. Ne mogu ništa da kažem kada ne znam ja samo šta se desi ili zašto neko nešto, zašto bilo ko od njih bilo šta kaže. Sva šta oni tu pričaju, mnogo imena se tu spominje, nije ona jedina koja spominje nečin. Mnogo njih je spominjalo, mnogo veće imena nekad tu. Zadruzi pa nikom ništa, mislim, da ne idemo u neke detalje. Ali i ti novinari koji pišu sve te priče i to, ako već dođe do nekog, oni imaju materijal, zar nije normalnije da pozovu mene prvo da provere tu informaciju? Ne mene, nego vas ili bilo ko o kome se radi, pa kad proveri informaciju da daju sebi za pravo da pišu. Ne da pišu na kontu toga da se da neko Pera, Mikel i Žika rekao to, to i to, pa sad ćemo da napravimo neku priču. Ne razmišljajući o tome da mogu ljudima da naprave mnogo velike probleme. Mislim, moj život je u haosu. Nije to više samo dečja igra, sad ona je u tom realitiju, pa tu se povlači mnogo toga. Vjerovatno i mnogi ljudi, i ostali roditelji, braći, sestre. Šta se dešava? Šta se događa? Šta su izazvale i te neke njene izjave i... Pa mnogo neprijatnih nekih situacija, mnogo loše stvari, mislim, ne znam. Možda preskočemo tu temu. Bar što se toga tiče. Ali, da vam nešto kažem, jer kad čovek, ona kaže to ovako, onda uplete i mene, uplete, mislim, mi smo čitava porodica, svi živimo sad kroz neke te stvari. Nije uopšte ovaj... Jeste li očekivali da će doći do
Mislim, generalno, porodice, da li ste očekivali da će doći do tog velikog interesovanja i ogromnog interesovanja, čini mi se, nezapamćenog na ovim prostorima medija za učesnike jednog reality programa, s obzirom da je u Zadruzi sve mnogo, mnogo neočekivano, ali se stvari desilo koje se nikada nisu desile kod nas. I da li ste očekivali da će biti interesovanje i za vaš privatan život, i za porodice, i za negde prošlosti, i za njihovo detinjstvo, odrastanje i tako dalje? I to ništa, na kraju kraja, Mina, nema nikakve tajne neke sad, da se ne znam nija šta krije. Zašto vas pitam? Mislim, možda je malo nezgodno. Zato što su oni pričali na početku, i Anđela i ona, o nekim, nikada nisu imenovale o čemu se radi, ali o čemu reč, ali su rekla da postoji neka velika stvar i tako dalje, neke teške stvari, čak i Anđela rekla da ne, nećeš ništa da govoriš, nećemo o toj temi da pričamo. Jeste li očekivali da će novinari da traže i da ja ne znam o čemu je Anđela tad pričala i na šta je mislila, mislim, ovo što mi ne zanima da me što kažem. Ja prosto nemam taj problem da me sramota nečega, ako se nešto nađe, ali vidim što je Mina nekad u životu uradila, pa da to sve ispravo neko ispliva. Svako čudo za tri dana, ona je moje dete i ja sam tu za nju uvek, tako da šta god da ispliva, neka ispliva. Znači, to će i da potone jednog dana, idemo dalje. Ali, mene malo, ne da me nervira, nego mi je smešno što ljudi kopaju po mom životu. Prosto nalaze da sam ja radila u životu to, da ja nisam završila tu školu, da sam... Nemaju pojma ni ko sam, ni šta sam, ni odakle sam, i tako pišu, pitaju i to. Ali eto, ako je njima to zanimljivo, samo napred i... To mi je trebalo da se naviknete na celu tu atmosferu. Ja sam... I da li ste se navikli uopšte? Pa nisam se navikla, ali me više ne dotiče, to iskreno da vam kažem, uopšte. Mislim, ne dotiče, nego prosto se uopšte... Da, ne dotiče. Eto, zadnjih mesec dana me uopšte ne dotiče šta ljudi pišu. Ja više ne kupujem novine i ne čitam ništa. Ja sam u početku gledala ono sto pa ja... Ne spiš na društvenim mrežama i svuda se prozivaju. Uopšte, verujte, pročitam i kao da više ne pročitam, prođem uopšte. Uopšte neću da me to dotakne. Imam nju, živa i zdrava, Bogu hvala. Tako da šta je uradila, uradila, neće ponoviti i život ide dalje. Da li se... Smešni, ali su članci divni. Znači, Darko, pogotovo Tanasijević, je tako fin članak napisao. Recimo, stvarno nismo imali loše iskustvo. Za sad i do sad sve je bilo fino. A naslovi, što kažu, niđe veze. Znači, naslov je onako bombastičan, nema nikakve veze. Mene koja se držim za glavu, tamo plačem, padam i ispod toga jedan divan članak. Naprimjer, eto, što bih savjetovala svim ljudima, da kad pročitaju naslov, obavezno pročitaju članak. Da ne misle ko zna šta. Obavezno. Ja mislim, Filip, možda to emotivnije doživljava. Jesi li se navikao da, ili da li si se pripremio da će biti tog izagiranja u intimu i u... Pa dobro, pretpostavio sam, mislim... To pratili su stvarno postali velike reality zvezde, svi. Bez obzira imali neku karijeru pre ili ne. A to povlači za sobom i velika popularnost, povlači za interesovanje i za privatan život i background cele porodice. A dobro, jeste, ali opet nekako smo pripremljeno ušli. Makar što se tog segmenta tiče, to smo već bili malo pripremljeni. I šta više, meni je čak drago što ja sam nalazio i, naravno, radoznalost. Hoću da pročitam šta ljudi misle o moje sestri i onda scrollujem po komentarima, gledam, čitam. To sam radio u početku, kad je još bilo za Pinkove zvezde i onda sam nalazio svakakve stvari, starleta, profuknjača, evo je ova, šta neće uraditi za slavu, mislim, niđe veze. I onda mi je bilo drago što je reality zapravo obrnuo tu sliku naopačke, što narod može napokon Saru da upozna stvarno onako kakve jeste. I volio bi, ako mogu, samo stvarno, Sara je malo pre rekla za pitanje najtužniji moment, što u momentima kad je bolela glava i kad je bila bolesna, što nije mogla dobije podršku porodice, pa bih hteo stvarno da pohvalim velikog šefa za situaciju sa Anabelom i sa njenom čerkom, što je mogla da je pruži tu podršku. Hvala Filipe, da, apsolutno. Svaki za druger ima adekvatnu medicinsku pomoć i povremeno ovaj reality će trajati itekako, tako da će svako dobiti priliku i da vidi svoje, ili dobijali se nekoliko navrata i za drugari, da li povodom zadatka ili
ovako ili onako, ili su kupili svoj poziv sa najmilijima, tako da će sigurno svako, dragi gledalci, doći na red, ali hvala ti, Filipe. Idemo sada... Jeste, to je jako fin gest. Samo da vam kažem da je utvrđeno, inače, da je pismo Janjušu ipak pisala Sara. E, pa dobro. Znači, nije bila nikakva administrativna greška. Pa dobro, odlično. Sara će izaći, pa će samo da kaže da li je pisala ili nije pisala. A sad je vreme, dragi gledalci, da vidimo koja će od naše dve zadrugarke biti borbenija.